Miljana izglasana, ajde da čujemo komentare, tačnije završnu reč, ja sam isto prolupala. A da li mogu da čujem rezultate? Sad ću da ti kažem tačne. 27, je li tako, prema 13. Da, hvala režiju, 27 prema 13, Miljana. Jel si iznenađena, šokirana, razočarana? Apsolutno ne. Ovi ljudi me nisu ni očarali da bi... Ja se izvinjavam. Ajde. Ovo je Gallery Voice, dakle. Ovi ljudi me nisu ni očarali da bi me razočarali. Ja znam da u realitiju istina najviše boli. Kada govoriš istinu, kada komentarišeš ono što vidiš, kada komentarišeš ponašanje nečije nenormalno, jer uvek polazim od sebe, naravno da istina najviše boli. Ovi... Vukla se ovde ko kišna glista. Čekaj sad. Je li nominovala? Nastavi mi na nominovala. Ej, jedva čekam kad se vratiš sa najnižim procentima da vidim kako ćeš prema svojim prijateljicama da se ponašaš. Mogu da završim? Naravno, izvolim. Naravno, opet da ponovim, nikom ovde nije očarao. Da bi me razočarao, imam ovde drage ljude, ti dragi ljudi nisam ni očekivala da će me poslati u izolaciju, o ostalima nisam razmišljala, ko su ovi ljudi ovde meni, ovo su moje reality kolege, sad ih vidim i nikada više, možda u narod pita nekoliko puta, i nikada više u životu, daleko im lepa kuća od moje, sve apsolutno prate naši dragi poštovani gledoci, kako live-ove, tako stream-ove, mogu da priču šta god hoće, samo me ojačavaju, ne mogu da me uopšte degradiraju, ni na koji način, ne mogu da me uznemire, ne mogu, evo vidiš, smirenija sam nego ikada, samo mene ponekad trese, mene ljubav trese, to se dešava, dešavalo se, ali više nema ni ljubavi, nema ni toga, tako da skratim priču s obzirom da je 6 sati ujutru koliko već, pozdravljam svoju porodicu, volim vas najviše na svetu, Željko, volite mama, vidimo se čim prije, uskoro, pozdrav za moju nepredvidivu armiju i očekujem pun gas, glasajte u inat dušmanima i naravno vratit ću se, ne sumnjam u moju neviđenu čuj, nepredvidivu armiju, gledaju me Anita i Anđela, tako da vratit ću se, pa će onda još više da laju, možda će se naoružati, pa će pokušati na sve moguće načine, ali su mi zaista totalno nebitni, gledat ću ih još 2 meseca, nadam se, više ih neću videti u životu, tako da toliko o tome, hvala svima, nisam očekivala od onih od kojih sam očekivala, nisu me poslali u izolaciju, ostali su mi totalno nebitni i to je to, vidim ih sada i nikada više, možda sticam okolnosti nekog od njih u narod pita. Hvala. Hvala Miljana, bebice, da čujemo tvoju završnu reč, kako smo nazvali to. Evo ovako, što se tiče i ove nominacije... Glasajte i samo glasajte. Pun gas Adidas. Očekivao sam da će biti ovako. Određene budale tipa Žana, Vanja, Pirat, Dario, to ne komentarišem niti slušam, izdvojit ću Marka Đedovića, Matoru, Ša, Lady Di, Anđela, Maju recimo, Miću, to su komentari one koje ja slušam, Ivana, da, koje slušam onako i koje pažljivo onako i analiziram i sva njihova izlaganja generalno, ne samo na moju temu. Što se toga tiče, to uvažavam i nekako ja, ono što Marko kaže da sam pička, da, ja sam izabrao tako da se nastavim dalje u realitiju zbog Teodore, jer ne želim da ona ispašta zbog mojih sukoba, jer videli smo i danas, evo, Janjuš je rekao, danas 5-6 sati je ona pevala, lupala šerpom o zid, tamo prozivala, ja sam spavao najnormalnije, nisam reagovao, mene to ne može ništa da poremeti. Ja vrlo dobro znam kad odem na intervju kako komentarišem ovde sve. Da, kako ja to prokomentarišem, vrlo dobro znaju napolju kod Darka, tako da imam mišljenje o svemu. Ustručavam se, često ovde cupkam na klupi, ne mogu da slušam, ali nekako to, znaš, izbalansiram. U sledećoj sezoni ćeš, u onoj stvari. Da Teodora, da se, kad ne bi imali pritisak na Teodoru, kad bi znao da nju neće niko dodirati, nego da ostane sa mnom, verovatno bi sa 90% kuće bio posvađan, pa između ostalih i ovi koji su me ostavili. Tako da, i ono što je Bojana rekla, čak sa Bojanom sam imao konflikt da sam bio brutalan, ja sam takav, surov sam i brutalan uvek. Kad vređam, vređam najgore, kad komentarišem, komentarišem onako surovo. I Milena Kačavenda, ono kad je bilo, bio je taj moj revolt, jer nisam očekivao da će mi ikad uvrediti ovde, kao što ja nikad nju nisam do tada. To je neki revolt moj, neki bunt bio na to što je ona prokomentarisala, tako da generalno ja sam
To što jesam. Ti vrlo dobro znaš da ja, i dok sam komentarisao onih prv do nove godine, recimo, dok se nisam povukao, znaš kako sam komentarisao, vrlo dobro znaš kako je moje mišljenje o većini ovde, tako da... Je, žao što ću. Izabrao sam taj neki put, baš zbog toga da Teodora ne bi trpela taj neki pritisak, jer ipak mi je ono i bitnija od reality od svega ovde, da izađemo onako kako smo zamislili i da nastavimo to napravo. Prom. Hvala ti, bebice. Znači, Miljana ide u izolaciju, bori se za opstanak u nedelju. Sa njom će ići dve učesnice elite koji su odabrani, odabrali da ide... Mali Vuk i Aneli. Ne, Aneli i Slađa Poršelina, vas dve. Da li ste iznenađene? Ne. Pa nismo, znale smo to. Znale da, smo. Znale ste. Pa da, zato dobro smo. Znate da je to zabranjeno, da se prenosi, ko vam je preneo, taj će pa, da nadalja. To me ne zanima uopšte sada da pričam, dakle. Ali... jel vam se ide u izolaciju malo? Jo, iskreno ne. Si strašali. Ne zaklapate ovdje. Mene strah zmija. Da, mene Janeli, zanimljivo će biti. Iskreno ne, zato što sam jako gladna, ali... Dobra, ajde da, ne pravite sprdnju. Jel vam se ide u izolaciju da vidite možda kakva je situacija, koliko će ljudi da vas podrže? Pa nisam. Ja sam uvek volim da se takmičim sa najjačima, kao što su Aneli. Pa u dobroj si ekipi. Tako je, kao što je Aneli, kao što je Miljana Kulić, kao što je, na primjer, Janita. To su ovako, negde moram da priznam, najjači, da nekoga ne izostavim, nemojte, molim vas, da se uvredite. Tako da znala sam već od petka da ću ja biti ta. Naravno, ne kažem opet... Drago mi je što sam s njima i sa Čarićemo, ali da izolaciju ne volim, to je prvi put da idem večeras. Pa tri drugarice, nema ništa lepše. Da. Ako vam bude još muzicirala lapija... Hvala što ste me naveli, ali vraćam se da znate. Hvala još. A može muškarac. Okej. Sada ćemo da... Hvala, možete da se... Ne možemo, a? Da. Sada ćemo da vidimo ko je najviše ugrožen i ko... Ajde da kažem će... Za koga postoji mogućnost da će ići u izolaciju zajedno sa ove tri dame, a... Prvo može da ustane majčica. Majčice, dobro jutro, još jednom, ti si ugrožen. Da li misliš da ćeš otići u izolaciju, da ćeš se boriti za svoj opstanak? Jesam baš na to rekao par ovdje ljudima, da ću biti 100% nominovan, zato što se zamoli, ako su me slušali, rekao sam da mi više je teško postalo, baš malo neka anksioznost mi se povećala i želim da saznam napolju što se to dešava sa tim. I želim tako usput da odem i kod Stefana i da riješimo tu situaciju koja ispada da je neki nesporazum, ali tu nema nesporazuma, baš. Dobro, hvala majčice. Slađo Bošković može da ustanete, tek si se vratila, već si... Ne, vi ostanite, vi ste ugroženi. Okej, pa to govori. Možeš i tamo, ja ne praktikujem u vrstu, to bi... Može, kako god. Nešto posjećeno ono fizičko, jer najniž uvijek bila, znam, bila na kraju, pa se iskompleksiram, ostalo mi dan danas. Ne volim vrstu za to. Slađo, ti si se tek vratila, što misliš, da postoji mogućnost da si ugrožena i ideš da se boriš zajedno sa njima? Pa moguće da postoji, ne znam, Ivana. Jel ti je drago što si došla? Pa drago mi je iskreno što sam se vratila, jeste naravno. Što sam videla da imam podršku naroda, što su me vratili ovde, naravno da mi je drago, mislim. Da, ti si jedna od učesnica koja se vratila i koja je totalno odlučila da preuzme reality u svoje ruke. Fino si ti zaigrala tu... informacije, poluinformacije, dezinformacije, od tebe smo čuli sve. Ja te slušam u pušioni, ja gledam i rekao, je li moguće, kad je ovo bilo? Tražim, tražim, vidim, nije ni bilo. Mislim, možda ti da lažeš, nego ne znam da ti zabrani. Dosta si stvari, onako, na svoju vodenicu. Mislim, imaš pravo. A igra? Imam pravo da se igram, Ivana, zašto da ne? Igra se, ne, volim kad se ljudi igraju, ali nisi ono slađe od ranije. Mnogi su se igrali sa mnom, tako da zašto se ja ne bi igrala sa njima, tako da ovaj, moje legitimno pravo, što bi rekli. Dobro. Hvala. TikTok? Ne. Da. Pa ja mislim, Ivana, da je vrijedna. Jel bi zaigrala TikTok s polja? Pa zaigrala. Više planiram da snimam neke videe. Ne, ja nisam neko ko igra mečeve, to se dobro znaju. Ja sam više u nekom drugom rangu. Tako da, ali da, spremna sam da napustim Bijelu kuću. Vidjet ćemo, nećeš napustiti ukoliko neko da će otići u izolaciju zajedno s njih tri, tako da ima priliku da se bori i šanse da ostane. Vanja, dobro jutro. Da. Ja se nisam ni raspakovala. Pa još bolje možda. Tako da sam okej, lagana sam. Jel ti to namenski? Ja to namenski. Jel ti je drago što se vratila, jeste? Jeste, drago mi je što se vratila, što sam vidjela neke drage ljude. I pozdravljala se. I svakako lepa prilika, da, eto. Sada možda ustane jedan bivši par koji je ugrožen,
a to su Sneža i Darijan. Snežo? Razmišljam da li kažem bračni par, onda više ne znam ni da smo na kraju konstatovali da ste lagali ili ste. Snežo, izvoli Ivana. Šta misliš, zbog čega postoji mogućnost da si ugrožena? Pa ne znam, nemam pojma, iskreno. Sam možda malo obavila s komentarima? Ne, nisam. Ja se javljam za reč, ne skačem, jer smatram da je damski da ustanem i kad dobijem reč da prokomentarišem. Tako da tražim i Milanu... Okej, ne interesuje nas to. Tako da tražim i Milanu i tebi reč kad dobijem. Ja ustanem prokomentarišem, kad ne dobijem, sedim, čekam da dobijem tu reč. Nebitno je... Hvala. Mislim da ukućani znaju da nemam lepo mišljenje o njima i da su spustili loptu sa mnom zato što ne žele da prođu kao što je Milica prošla, prošli ih par dana. Jer budila me, pa sam ja onda pokazala joj šta je psihološka igra par sati. Ajde da sad ne prepričavamo, da. Darijane, ajde da čujemo tvoj komentar. Tako da ja sam uvek isto. Jer ti si ide u izolaciju? Ja ne mislim da takav mi je instinkt da ne idem ni u kakvu izolaciju, tako osjećam. Da. A to je to od mene. Ne vole te mnogi u kući, žarate spino onako. Ma nije to par. Kaže, strašilo čim sam ga videla, ša isto. Svi ti dobacuju. Nije da me ne voli. I lako A, Kelner, kupus donesi. To se mi sprdamo svako. Sprdo? Ja njemu jedem burek s glave, pa ništa. U glavu. E, sad si nadrljo. Ajde, šta, nemoj da si vulgara, zagisti me, ja. Uglavnom, ajde da skratim, da ne dužim. Neko s metalom bolje, neko bez metala bolje, u realitiju, ali okej. I misliš da reći ću izolaciju? Volio bi da idem, sunce me pomamilo i počeo sam da maštam u nekim lepim stvarima. Hvala ti, Danko, ustani. I ti si, da, ugrožena za izolaciju, za odlazak u izolaciju. Sad sam to rekla. Za mesec dana. Ja sam srećna, Maja, ja sam skoro pričala da nisam do sad nijednom podizana i meni se ide kući. Može ovaj ponedjak što donese poklone, niti. Pa ide mi se kući, što mi se kući. Pa čula me kako mi nije... Mnogo tajni čuvaš, ti si riznica jedna, mnogi to znaju. Pa ne znam na šta misliš, Ivana, čuvam neke tajne koje ne bih ovde odala. Nešto što sam i povedala, nešto što sam znala, rekla sam ako... Dobro, hvala. Banja, Majčica, Danka, Darijan, Slađa, Tamara TikTok i Sneža. Bilja. Joj, nemojte me bunite. Sneža, Jovičić. Dobro, Miljana, Anjeli i Slađa idu, a sa njima će ići... Uff. Borite se za opstanak jer ste imali priliku da se vratite Slađe i Vanja će ići zajedno u izolaciju sa nominovanima. Laku noć. Šta ste se zavljati? Ja, ne sam gleda. Imam osjećaj, kad imam osjećaj. Ali znaš što je dobro? Nisam da volim, jedno četko.